Dobro, ok, koji je ovo put? 5., 6., Peti. Pogubila sam se već, dobro, znači 5. put da pokušamo da snimamo ovo, 2 sata kasnije, ali valjda će da bude sad sve ok. Pa dobro, zdravo drugari, kako ja kažem na svom kanalu, dobrodošli u novi video. Sa mnom je danas Marija sa kanala Foxy, koji se isto bavi anime, mangom, pretežno animom, i ona također obaveštava o novim vestima, novim i sezonama i svojim utiscima i generalno komentariše i fanove i kod nas i šta je popularno kod nas, ali i šta se događa van naše zemlje, odnosno Balkana. I nas gde smo se prvi put, da kažemo, susrele na... ona je ostavila komentar na mom kanalu koji se bavio Dororom, tu smo nešto malo pričale, onda se ta priča produžila na drugom videu koji se bavio manga kolekcijom i onda smo shvatile kao što ne bismo nas dve lepo seli i snimila nešto što ovo lepo razgovaramo, zato što može biti zanimljivo, jer ti si već rekao, ja sad ovo ponavljam po 5. put, ali da, imamo slične broj godina, obe smo na neki način u slično doba i krenule u mangu i animu, i čak smo i otprilike u slično neko vreme i napravile svoj YouTube kanal sa nekim, da kažemo, sličnim idejama zašto to radimo. Ne znam, možda možeš nešto kažeš o sebi. Ljudi su već mene slušali 300 puta na raznim streamovima i kod Bajka i kod mene, ali eto da se predstaviš ti malo. Ok, realno, pošto ja nešto nisam posjećivala preterano streamove, bila sam kod Ginka na nekoliko, ali to su sve opuštene varijante, tako da... U suštini, mislim, kao što si rekla, ja mislim da jesmo u slično neko vreme otvorila i kanal. Ja sam počela da gledam anime, ima već tome dosta godina, tako da nikad nisam nešto preterano tražila ljude na YouTube-u, recimo. Nikad mi to nije palo na pamet da dođem na YouTube da tražim nekoga da uopšte priča o anime, to mi baš onako, ne znam, nekako mi je izgledalo nerealno. I onda sam došla jednom prilikom, ili čak možda mi je iskočilo, samo ne znam, i naišla sam na one najstarije, najpoznatije, recimo, strane youtubere poput Kiguka i tako dalje. I onda sam pomislila, rekao, možda, ali samo možda ima i naših ljudi koji se ovime bave, i našla se bilo oduševila. I to je negde posle toga nekoliko meseci čak sam ja u stvari odlučila da napravim kanal, prvenstveno da bih upoznala ljude, i evo, drago mi je da smo se i upoznali baš zbog YouTube-a. Ja sam naletala na tvoj kanal, na Dororo snimak, koji inače svima preporučujem da pogledaju jer je odličan snimak, stvarno jeste. Znači, crtež, on je prelep, a i mislim, sad priča o samom animeu i cijela priča o samom autoru koji si onako iznela na stvarno divan način, tako da ja sam bukvalno cijelo video gledala sa uživanjem, eto, to moram da kažem. Ništa, mislim, istina je istina. I u svakom slučaju, dakle, eto, cilj neki moj je bio pre svega da se negde povežem, spojim sa nekim ljudima koja interesuju iste stvari kao i mene, dakle, anime, mangi i to. A pored toga, naravno, i donekle, mislim, koliko god da je to onako malo kliše reći ili kako god, da se koliko god može, da koliko god mogu negde proširim i uticaj ove konkretno kulture kod nas. Na Balkanu, mislim, generalno, i u našoj zemlji Srbiji, a i kažem generalno na Balkanu, to je negde neki moj cilj bio, tako da eto, to je moje kratko predstavljanje. Da, zanimljivo je to što zapravo ima jako dosta fanova koji prate šta se događa i u anime i u manga industriji, ali zapravo se jako malo priča o tome. I zapravo nema mnogo domaćih ljudi koji priča o tome i koji se, da kažemo, na ozbiljniji način bavi tome. Tako da to je zanimljivo jako pojava, mislim, na Balkanu. Tako, to je bilo i u naše doba, jel te, kad smo mi tek počinjali, tad je još bilo više izraženo, kao dosta nas je to pratilo, ali bukvalno niko nije pričao o tome i generalno je bilo kao tajna, kao ne smemo da pričamo o tome, kao da nas ne bi onako gurnuli po strani još više, pošto smo i ovako bili čudni, mislim, svaki čovjek je čudno na svoj način, ali ovo ti dodatno ti daje ono kao badge za čudno. Jeste. U suštini, mislim, to se najviše videlo, sad kažem opet, to će se negde preklapati i tvoji i moji početci, ali generalno ja sam prvo počela sa Narutom kao 99% ljudi realno, ali u suštini kad je Naruto tek počeo da izlazi na Ultritad, to je bilo
svako je gledao Naruto, znači u tom momentu je svako gledao Naruto, niko živ nije pričao o njemu, znači niko živ do fazon 2 osobe, razumeš? Međutim, ja sam uvijek bila od onih ljudi, mene je stvarno bolelo uvo šta ljudi misle, ja sam uvijek pričala o fazonu, Naruto, da, naravno, Naruto, gledam Naruto, svaki dan gledam Naruto, tako da hit, ali generalno da. Malo je drugačija do duše danas situacija nego što je bila tada. Mislim, ne malo, nego malo više drugačije, pošto sad već malo češće mogu da se nađu ljudi koji su spremni da pričaju na ovu temu i više to toliko nije, što ti kažeš, bedž da si čudan. Bukvalno, malo manje se gleda na to tako, mada opet kod nas je to sve onako i dalje, mislim, mentalitet je crtani, kao mator si čovjeka, gledaš crtani, mator si čovjeka. Ali dobro, da. Tako da mislim... Da, zanimljivo je, mislim, ja kao neko ko dolazi, sveta umetnosti iz stripa, zanimljivost, ja sam za svoj, valjda završeni, kako se već to zvalo, master rad u srednjoj školi što predaješ, ja sam radila istoriju stripa. I onda je bilo zanimljivo zapravo da ljudi to ne znaju, ali strip je zapravo krenuo kao nešto za odrasle ljude. Mislim, nije bilo za malu decu. I generalno postoji brdo animiranih filmova i animiranih serija koji zapravo nisu za decu, definitivno. Tako da to kao ta stigma da je crtani film za decu, to je budalaština, iskreno. Jer čak i da jeste za decu, to ne znači da nije za odrasle. Mislim, češće će odrasli još više uživati u tome i prepoznaće neke stvari koje deca neće ni uvidjeti, mislim. To čak i mi možemo sada da sa nekim iskustvom, ako smo gledali neki Disney film kao mali, sad gledamo ponovo, sad ćemo ne samo da razumemo ceo taj engleski jezik koji ranije nismo, nego smo čitali tome, nego ćemo da razumemo i sve one nuans, što bi se reklo, sve te šale, skrivene i šta već. Pa nije, upravo zbog toga i kažem, dakle, to je meni malo u jednu ruku dvolično, jer postoje mnogi stariji ljudi koji prate kao sad ove novije crtane filmove 3D, poput šta znam sad šta je bilo najnovije Tangled ili kako se Tangled zove, ja mislim da se zove Tangled. Jeste da Tangled, da. I tako neki crtači koje, mislim, to su crtani filmovi opet, bez obzira što su 3D animirani, kao to je okej da se gleda zato što je film, ali ovo je ipak kao naš. Mislim, druga stvar, ono što si rekla za sam strip, mislim, generalno ti kad pogledaš i Marvelovi stripovi koji su prvi bili najveći, da tako kažemo, mahom su ih pratili stariji ljudi, neće ih sigurno pratiti deca koja ne mogu da ni pohvataju negde pola priče šta se tu dešava, mislim, tako da u suštini bez veze je ceo koncept. Da. Ja uvek kažem, dobar strip, dobar crtani, dobra knjiga, on je za sve uzraste. Samo zavisi od uzrasta šta će onda pokupi iz tog štila. Mislim, meni je bilo najsmešnije kao Pony on the Cliff, to je onaj Ghibli crtani jedan, koji je da, bukvalno vidi se da je pravljen za decu za 5 godina, znači nekog da ima 5 godina da može da razume i sve to. Ali ja kad sam gledala, znači ja sam imala 20 nešto godina, tad kad sam gledala prvi put taj film i meni kao, mnogo mi je prijao. Znači potpuno nekako i govori i meni, iako je namenjen za decu od 5 godina. Tako da ako je nešto dobro, to nije bitno da li je za decu ili za odrasle. To jedino je postoji možda razlika ako zaista postoji neka vrsta, ne znam, nasilja ili govora o nekoj temi na neki način koji deca zapravo ne mogu da razumeju, ne zato što su deca nego zato što nemaju to životno iskustvo da povežu neke stvari na pravi način. Kao što, mislim, moji roditelji su meni uvijek pričali kao nemoj da gledaš Život je lep, znači sa ljudima u logoru, sa Roberto Benignijem, pre nego što napuniš 18 godina, ne zato što je taj film strašan. Mislim, jeste strašan, ali hoću kažem ne zato što sad ima krvi i šta već ovo, nego zato što nećeš skapirati ni šta je taj Drugi svjetski rat, ni šta to znači logori, prosto nećeš skapirati, kao ni Schindlerovu listu, što ne bi skapirao na taj način. Samo ti fali to neko životno iskustvo. To je jedino što razlikuje decu od odraslih. Ja se osjećam kao dete zarobljena u tijelu odraslog čoveka. Mislim, ja se ne osjećam odraslom uopšte, ali dobro, sad nećemo o tome. Generalno, meni prva stvar koja padne na pamet kad pričam o ovakvoj temi, uvijek bude Mali princ. Sad ne znam koliko si ga ti čitala ili nisi čitala. To je jedna od mojih omiljenih knjiga i čitala sam je, ja mislim, jedno 10 puta do sad. Na godinu 2 ja pročitam. I svaki put je shvatim drugačije, tako da potpuno se slažem sa tim da ukoliko delo ima šta da prenese,
potpuno nekako prevazilazi tu barijeru godina kao kojima je posvećeno. I po nju kog si pomenula, recimo ja kad sam ga gledala isto sam bila, ne znam da li sam imala 17-18 godina, znači ja sam film totalno drugačije shvatila. Vidi se da je film, kao što kažeš, napravljen za decu, ali ujedno film priča i o nekim zagađenjima koje ljudi rade morima i vodenim telima, jel se tako kaže? Da. Tako da u suštini, mislim, film je bio izvanredan. Meni se jako svidao i meni je baš prijao. Tako da, apsolutno se slažem da ima dela koje jednostavno namenjena su i deci i svakom ko želi da sedne da ih pogleda. I samim tim to znači i za sve anime i mange, znači tek to ima, znači ja sam kao nešto krenula na svom kanalu da pričam o žanrovima i šta već, ali i u jednom žanru možete nađete dela koja su toliko su raznovrsna i po crtežu i po tematici i po načinu pripovedanja, mislim. Tako da anime i manga je, mislim, umetno za sebe i to ne treba da se diskriminiše kao kineski crtači za decu, Naruto i šta već mislim. Upravo. Svi se kao šale za Naruto, ali Naruto je jako dobar naslov i u jednom budućem videu ću da ga spomenem i objasnit ću između ostalo zašto je dobar naslov, tako da mi će se dopasti. Meni će se sigurno dopasti. Nije, u suštini danas ljudi nešto imaju protiv super popularnih naslova, ali ono što niko ne može da ospori to jeste da Naruto kao delo je ostavio uticaj na mnoga dela koja su došla posle njega i to je vidno za mnoge prvenstveno shonen naslove, pa onda i ostali žanrova da ima tu uticaja Naruta i to je nešto što ne može da se ospori, a ja lično smatram da to ne može da uradi delo koje je, da kažemo, loše, jel? Da. Prosečno ili loše. Mislim, Naruto ima svoje, pričala sam, u nekom trenutku sam pomenula, ima svoje uspone i svoje padove, ne želim da zalazim u to. Ali to je nešto što je 90 i nešto posto serija, priča, knjiga, ima svoje uspone i padove, to je sasvim normalno, mislim. Upravo, mislim, ali ono što ja hoću da kažem da momenti gde je Naruto u vrhuncu priče su, znači vrede bukvalno odvojiti vrijeme da se pogledaju ti najbolji arkovi, dijelovi priče Naruta, zato što stvarno, mislim, opet ja mogu da budem potpuno objektivna, ja uvek to kažem, jer ja sam odrasla uz Naruto, meni Naruto stvarno dosta pomogao u tom bukvalnom smislu reči kroz neko moje odrastanje, ali da, slažemo se opet. Isto, mislim, Naruto je bio jedan od prvih tih naslova i definitivno jedan naslov s koji sam gledala sa bratom, inspirisao je mene, inspirisao je mnoge druge i mislim, između ostalog The Gray Man i Death Note su bili onako prvi ti neki naslovi. Ja kad sam ušla u tu školu stripa, sam srela razne ljude i onda su kao mi zapravo objasnili kaj je naš Digimon i Vandred, ne znam, Kiki i ostalo Ghibli filmove. To su zapravo japanski kao crtači. Ovo je Ghibli studio, nisam znala uopšte. Ali kao, ajde pogledaj ovo. Onda su mi dali, jedna devojka mi je bukvalno dala 10 nekih CD-ova sa Narutom. Zašto? Zato što u to vreme su ljudi pokušavali da skinu stvari sa neta, zato što je net bio retka stvari, zato što ti nisi imao ni dobar net, realno svaki put. Ti nisi mogao da gledaš uživo kao što ja sad skoro ništa ne skidam, zato što nemam memorije na svojim računarima, nego jednostavno gledam uživo stvari, nekim streamovima i šta već sajtovima, ali tad su skidali i rezali na CD-ove. I onda mi je dala sve to, ja i brat smo to proždrali. Još je bilo na japanskom i dole engleski titl i to je bilo nevjerovatno. Znači to, Death Note i The Gray Man, posle naravno došao je Full Metal Alchemist i razni drugi, ali i Blood Plus, jedan od mojih prvih omiljenih anima ikada. Ali da, Naruto je definitivno bio ulazak u anime mange, kao što je danas My Hero ili Kimetsu no Yaiba, mislim, koji su, by the way, spomenula sam 1000 puta, ti naslovi su toliko očigledno copy-paste Naruta i Bleacha, na primjer, za Bleach, Naruto, to je, ta dva naslova su uticala veoma na Kimetsu no Yaiba, toliko ima elemenata da je to nevjerovatno. My Hero bukvalno prati formulu, ja sad nisam čitala dalje, zato što je mene iskreno, mi nije bilo toliko zanimljivo, ali bukvalno na početku prati formulu Naruta, kao i Black Clover isto, tako da... Upravo, dakle, prvenstveno sam mislila na My Hero Academiju i na Black Clover kad sam rekla da ima djela koje su baš dosta, na koje je baš dosta uticao Naruto, tako da
U suštini da. U meni jedna onako smešnija priča za konkretno to skidanje epizoda koje si pričala kad nismo imali dobar internet. Ja sam recimo, bar sa te strane uvijek bila srećna, sam ja uvijek imala onako pristojan internet, toliko da nisam morala da skidam epizode. Ali, znači, moj šok kad se ja saznala da šta je anime, pošto sam preko Naruta i saznala šta je anime, bilo u fazonu, ok, dobro, znači sad imam ovo sinkronizovano na srpski, ja sam to gledala tako, jel? I onda kao jednom više nemam sinkronizovano na srpski, dobro, kao daj da nađem dalje, kao gledam, kucam, kao original, razumeš koji je, šta vamo tamo i meni izlazi na japanskom. I ja kao, znaš, koja je ono konfuzija, kao koji je ovo jezik, šta se dešava, šta pričaju ovi ljudi, razumiješ, znaš, koliko sam se bila zbunila skroz. Hvala Bogu, pa kažem, engleski mi uvijek bio jača strane, sam od fazom 4-5 godina pratila Cartoon Network, Boomerang i te stvari, onda sam konstantno slušala engleski i čitala vezano i za filmove i za sve ostalo i onda mi je nekako uvek sam malo naprednija bila od dece tog uzrasta, da kažemo sa engleskim i onda sam mogla da pratim Naruto, nikad nisam bila srećnija što znam engleski nego tad, bukvalno. Dakle, ali konfuzija za japanski, ja sam bila ono, nemam pojma šta mi ljudi pričaju, onda sam tražila koji je jezik, sve ostalo i odatle je počela katastrofa. Da, meni je bilo slično kad si spomenula i Cartoon Network i ostalo, u nekom momentu je bilo Cartoon Network da se prebaci na neki drugi program od 8 ili 9 uveče i onda su puštali Teen Titans i Detektiv Conan, znači Case Closed, samo što je bio na francuskom iz nekog razloga Detektiv Conan, ali Teen Titans je u nekom, ja sam to kao pratila, volila, pošto ja obožavam Dick Graysona, Nightwinga, Robina, šta već Batman, sam pratila i znam da je u nekom momentu se prebacilo nešto na japanski, da je uvodna špica bila valjda na japanskom, sad valjda zato što su radili Japanci na toj seriji, samo ja tad nisam pošto to znala, ali znam da je meni bilo kao, koji je ovo jezik, šta je ovo? I onda se sjećam da sam povezala da je to japanski, tek kad sam prvi put gledala Vandred, da li je to bio kanal D ili nešto drugo, ne znam, ne mogu setiti koji je kanal bio, ali Vandred. I onda smo kao, to je japanski, ovo je japanski crtan. I sjećam se da smo se taman bili navikli na taj čudan jezik, ja sam ga mnogo zavolila. I onda znam da je kad je došla druga sezona Vandreda, isto na tom kanalu, da se odjedno sve prebacilo na francuski. I onda imala si tipa likuša koja se zvala Jura, ona se odjednom zove Žira. Ili kao Pioro ni, sad je Pioro D. I onda je bilo toliko onako čudno. Mislim, to je bilo i za Oban Star Racers, ako se ti sećaš da to je valjda bilo na nekom Jetixu ili tako nešto. To je onako gledala, tako da nisam upućena. Ali taj film, ali ta, na primjer, serija, to je super serija i to su radili Francuzi i Japanci zajedno. I onda je bilo taj čudan moment, ono kao pričao na engleskom, znači nije čak ni na francuskom, nego pričao na engleskom, a uvodna špica je pola japanska, pola francuska. Potpuno ono kao, ali da, taj crtani preporučujem svima, to je jako dobar. I to je ono onih crtača koje volim da spomenem kad krenu da se raspravljaju da li je Avatar, The Last Airbender, anime ili nije. Sad ljudi razni imaju svoje mišljenja, ali uvek spomenem Oban Star Racers koji se by the way nalazi na My Anime listi i anime jako ne izgleda uopšte kao anime i ono kao, i to mi je ono kao najbolja fora, kao, Pa dobro, to je otvorena diskusija, ja mislim od kad postoji svet, da li je Avatar anime ili nije. Meni lično ne izgleda kao da jeste, sad da li jeste ili nije, ne zalazim u to, stvarno nije ni važno. Potpuno je nebitno, ali mi je smešno uvek kada kreće ozbiljna rasprava na tu temu, kao mnogo je bitna. Jeste, bukvalno katastrofa, mada mislim, samo mogu da zamislim spoj francuskog i japanskog kao neko ko je učio oba jezika, verujem da ne zvuči dobro. Ja ne znam, meni je to ostalo u glavi kao super uvodna špica, ne znam, čudno je ono kao je ekstra. Verujem. A dobro, ok, mi smo se sad raspričali, znali smo da će ovako da bude, pošto bi volimo da lupetamo 100 na sat, ali da, imamo zapravo određena pitanja, određene teme s kojima se želeli kao da pričamo. Imamo zapravo smjernice. Zapravo imamo, pitanje i smjernice, jer, jesmo onako sličnih godina, sličnih iskustava, ali zapravo volimo slične, ali dosta različite stvari i pratimo različite stvari. Ti si mnogo više up to date, što bi se reklo, sa anime stvarima, kako bi to rekla, ja razmišljam na engleskom i teško mi da pričam na srpskom ponekad, ali da, mnogo si više u fandomu i ja mislim da više i komuniciraš. Ja sam
mnogo godina bila van svih fandoma i jako često ulazim potpuno kasno u fandom. Izbegavam sve drame i ne pratim, nemam ni Twitter, nemam ništa. Tako da imat ćemo drugačije i mišljenja i iskustva, tako da mislim da će biti zanimljivo. Tako da, definitivno. Sad, imamo dosta pitanja. Ajde ti, znači, izberi prvo pitanje, pošto jesi gošća i morat ćemo da smislim kako ćemo da nazovemo ovaj video. Bukvalno. I kako ćemo da ga postavimo i editujemo obzirom da imamo mnogo tehničkih poteškoća. Ali nećemo o tome. Da. Pa ništa, onda možda je najbolje da krenemo sa nekim počecima, pošto smo već malo počeli da pričamo o tome. Dakle, da pre svega nekako prokomentarišemo taj prvi moment. Mislim da dobro, prešli smo samim onim bedžom, da li smo čudni, nismo čudni, prešli smo, ali generalno, dakle, neko tvoje viđenje, koliko ti je različito danas u smislu broj fanova koji se pojavljuju i koji su spremni da pričaju o anime i mangi generalno, naspram nekog perioda kad smo mi počeli da gledamo anime. Eto, samo da damo neku referencu. Ja sam negde počela da gledam anime, znači kad je Naruto počeo da izlazi na TV-u, što je bilo neka 2011. 12. Nemam pojma, tako nešto. Tad sam ja počela gledam anime, tad si otprilike i ti. Mislim, ne računam tu Dragon Ball, Digimone i ostalo, Pokemone, to sam gledala pre toga, tako da mislim ono. Ja sam par godina ranije, zato što ja sam par godina starija, ja sam otprilike 2007. 2008. ušla u to. Ali da, posle sam naravno pratila i domaćeg Naruta i šta već. Ali da, znači 2008. kad sam je upisala školu stripa, znači kad sam imala, eto, znači 13-14 godina. Pa da, to je isto razdoblje, samo što, ispadam iz fokusa. Ok, to je isto razdoblje, mislim, ja mislim imala isto 12-13 godina kad sam počela, s tim što ti si, ja mislim, godinu dvije starije od mene, tako da to je to, da. Ali da, svi smo gledali Pokemone, Digimone, Dragon Ball, da nismo uopšte znali da su anime, tako da to je sve stoji, ali to se ne računa. Sve smo ušli, da, to je tako da. Pa razlika, pa postoji dosta razlika. Pod jedan, to sam čas, kad smo pričali sa Bajkom, imala sam neki stream kod Bajka, spomenula sam to isto tamo, znači ogromna je razlika sa tehničke strane, jer u naše vreme, odnosno kad sam ja kretala, nisu baš postojali toliko sajtova gde ti to možeš bez problema i da gledaš i da čitaš. Nije postojala My Anime lista pa da čitaš komentare, reference i da nalaziš veliku datoteku svih naslova i da ti neko obaveštava tamo kad šta izlazi. Nisi baš imao nikoga da pitaš šta je klasik, znači šta je, ne znam, bitno, šta nije bitno, šta je dobro, šta nije. Uglavnom si, mislim, bio ono fazonu kao, ok, ovo zvuči ok, ajde da probam. I onda si imao ili sreće da uspeš da nađeš, da odgledaš sve ili da pročitaš sve, ili si onako bio ne baš toliko srećan pa si gubio kontakt sa tim serijama samo zato što su one nestajale sa internet ili prosto nisi mogu da ih skineš, nisi imao dovoljno dobar net ili šta već. Nije se mnogo pričalo o svemu tome, a uglavnom ono što o naslovima koji se jesu pričali jeste bio naravno Studio Ghibli i neka veliki naslovi koji su se pojavili čak i kod nas kao u nekoj štampanoj formi kao što je bila Akira, Ghost in the Shell, znači tako ti neki veliki klasici koji su bili bitni, jel te, ne samo za animaciju, već i za filmsku industriju, znači to je vezivalo film što je bilo mnogo popularnije voleti nego strip i manga, šta već. Sad danas, mislim, vremenom se to popravilo se između ostalo zbog pojavljivanja Sakurabane, koja jeste učinila dobre stvari za sve to. Naravno se to raširilo zato što internet se raširio i sad zaista možete nađete gde god šta hoćete, mislim, ne pričamo samo o piratizovanim stvarima i šta već, nego bukvalno možete nađete šta hoćete i na Netflixu, evo sad i Netflix postaje mesto gde možeš vrlo lako dodalaš sve velike naslove, čak i Netflix mesto gde sad Amerikanci i ostali prave serije koje liče na anime, znači na taj način će dovesti nekog ko nije u anime.
YouTuberi sad sve više i više se, mislim, ja sam to najviše primetila sa mangama, pošto je manga eksplodirala pre jedno 5 godina u Americi, baš zbog i My Hero i zbog Kimetsu i zbog svega i svačega, ali eksplodirala i sad ima toliko YouTubera koji nikada nisu bavili ni stripom ni mangom, odjednom su postali manga tuberi, odjednom skupljaju mangi, odjednom pričaju to, prate to. Za njih je naravno to sve mnogo lakše zato što su u Americi i imaju na svakom ćošku i knjižaru i second hand book i lakše im je da šipuju nešto i da nabave nešto i Amazon i eBay i šta već. Tako da se to širi kao ono divlja vatra. I onda se to naravno širi i kod nas. Evo sad krećemo i mi, znači ti i ja radimo nešto, tu je isto i Bajko par godina i razni drugi tuberi koji su nešto kao krenuli rade, Facebook grupe. Ima sad je mnogo lakše zato što sad je ono u fazonu kao, gde si Vib, gde si otaku, to su sad na neki način pozitivne kao ono cool stvari za decu. Spomenula sam ono, u naše vreme otaku je bilo veoma, veoma negativan izraz. Mislim i sad je, može da se uzme za negativan, ali nisi baš bio srećan kad te neko nazove otaku, a danas je ono kao, ja sam otaku, slušam K-pop, J-pop, skupljam Big Bang, imam sličice onih zgodnih Koreanaca i šta već ono, to je, ti si in, ti si zanimljiva faca ako si u tom. Znaš, što bi rekli, nazvali su me šmekerkom. Ja sam sad šmekerka zato što volim mangu. Nikad ne bih bila šmekerka u 2008. zato što volim mangu. Znači, upravo. Ne, bila bih jadnik. Beđ za čudno. Morat ćemo da smislim kako ćemo da nazovemo ovaj video. I want to break free. I want to break free. But I'm not that free. I'm still not that free. Tako da, tako da to su te neke razlike i da, samim tim što se širi, sad tu postoji jedan problem koji sam primetila, to je naravno i van bilo, ali sad se pojavljuje i kod nas, ta neka zatvorenost u smislu neko je rekao da je nešto dobro ili je neko rekao da je neki klasik ili ovo je popularno i kao ne smiješ ti ništa da kažeš loše vezano za sve to, ne sme da ti se ne sviđa to. I sad se stvaraju drugi problemi, znači sad se stvaraju fakcije, ono kao ili si za ovu mangu animu ili nisi za tu, ili si za ovog ili za onog, znači ono, ali to su sad stvari normalne, to se dešava u svakoj priči koja se tako širi i sad nemam pojma, ali da, postojala je ta negativna atmosfera, da kažem, u Americi i van, ali sad ono primećujem da postoji i kod nas, onako da postaje aktualno i kod nas, da se koristi protiv tebe ako nešto voliš ili ne voliš u tome, tako da nadam se da se to smiri, da će ljudi shvatiti da samo zato što je neko rekao da je nešto dobro ili da je nešto klasik, ne mora znači da vi to treba da gledate, da treba da dižete u neko nebo i samo zato što sam ja rekla, na primjer, My Hero je kopija Naruta, meni je bilo dosadno, ja to ne pratim, to ne znači da vi ne treba da uživate u tome. Mislim, to ne znači da ću ja smrtno da se uvredim, zato što meni je My Hero skroz ok naslov. Pa da, mislim, to je potpuno onako pogrešno viđenje sve. Znači, uopšte treba sad da se ta popularnost, da se svest podigne na nivo kao nije bitno što ja nešto volim, a ti ne voliš, bitno je da smo mi u ovom jednom, da kažemo, community-u i da jedne druge obogaćujemo sa tim što saznajemo novo iz tog sveta. Znači, upravo. Da treba da dođemo na taj nivo. Nismo još došli do taj nivo, do tog nivoa je jako teško doći, mislim, i u drugim temama u svetu, ne o nebitnim temama kao što su manga i anime. Tako da... Ne volim to nebitnim. Ne, šalu na stranu, to je sve prvenstveno, svi ti problemi koji sad postaju su isključivo zato što je dostupnost, kao što si rekla, mnogo bolja. Znači, mnogo je bolja i samim tim mnogo više ljudi ima u ovom našem community-u i zbog toga imaš sve veće frakcije, da tako kažemo. To je sve će više ljudi biti kojima se neće usklađivati mišljenja i koji će svoje mišljenja iznositi. Zato je to bilo prije zato je to prije bilo preko, na primjer u Americi ili kako god, nego što je bilo kod nas, zato što jednostavno kod nas nije bilo
dovoljnog broja ljudi da bi se pravile takve frakcije. Mada, doduše, ja i kad sam počela recimo da pratim, bile su neke stvari za koje ljudi nisu htjeli da čuju, da kažeš da su loše. Tipa, prva stvar koja mi pada na pamet je onaj, kako se zove, ne mogu da se setim, sa vampirom je anime, u svakom slučaju starije, početak 2000-ih, nije ni važno tačno kako se zove, u svakom slučaju svi su te anime obožavali, recimo na primjer ja sam ga, odgledala sam 2 epizode i bila sam u fazonu ne, meni se ovo ne sviđa, znači to je to. Vampire Night? Nije, njega sam nažalost još i odgledala, katastrofa, mada mi se ni on nije sviđao, ali kao ajde. U svakom slučaju kažem, i bilo je i prije prisutno, samo što je sad malo gore, mnogo gore, zato što ima mnogo više ljudi pre svega. A druga stvar što si pričala za generalno mange i za više ljudi koji se bave sakupljanjem istih i dostupnost je opet veća ponovo. A druga stvar, zašto je nekako eksplodirala popularnost nekih posljednjih 5 godina, generalno pre svega preko, pa onda sad već stiže i kod nas, je zbog toga što već, kako bih ti objasnila, negdje ja to najprije mogu da povežem sa ljudima koji su tu negdje naših godina i koji su sad u mogućnosti da zapravo skupljaju te iste naslove koji su tad bili popularni. Mislim, mange su uvek bile malo na skupljoj strani, da kažemo. Mislim, generalno stripovi, nije to jeftin hobi da imaš u tom smislu, jer mislim, to su kolekcionari, neke mange mogu da koštaju mnogo, pogotovo ako su recimo out of print i ostale stvari, tako da prema tome mislim da je pre svega popularnost toliko velika sada zato što ima više ljudi koji mogu sad da priušte te iste kolekcije i mange. Pa to je ono što ja kažem, mislim, ja sam spomenula da obožavam Sayuki, to je starija manga, mislim i dan danas traja, ali svejedno. Ona je bila i onda je bila out of print i vratila se skoro, mislim, ja sam je ponovo kompletirala novi print, ali vratila se samo zato što je ogromna količina Amerikanaca koji su odrasli na anime, obožavali to i bili su ok, Viz Media, Kodansha i ostali kao ok, mi to volimo, mi to želimo, nazad dajte nam, smarali su ih, neviđeno. Onda su rekli kao ok, dobit ćete i ne samo što ćete dobiti, nego ćete dobiti tvrde korice, bojene stranice, onako ekstra i to sad košta, ne znam, 20 i nešto evra. I zato što sad svi smo ono kao, znaš, ljudi koji sad imaju posao, mogu da zarađuju, recimo, ok, za ono što je meni nostalgija, ono što je volim, daću 20 nešto evra. Znači, to možda neće kupiti neku ko sad tek reći koji ima 16-17 godina, jer on između ostalog nema ni svoje primanja, nema ništa, ali ja hoću, to je za mene, znaš. Sayuki za mene. Tako da ja se isto kao nadam da će te neke starije serije koje ja obožavam, da će se vratiti in print. Mislim, mene duša boli što sam propustila Mushishi, bukvalno par godina mi je trebalo za Mushishi da bude dostupno da ja mogu da ga kupim. Znači, te neke stvari, duša me boli i boli me između ostalo zato što Mushishi kao i Sayuki, kao i Pet Shop of Horrors i kao, ne znam, i drugi, kao i Banana Fish što je bio, prosto nije nešto nije naslov poput My Hero, znači nije naslov koji će da privuče ogromnu količinu ljudi. Znači, to je... I koji će da ima ponovno štampanje 100 puta, znači upravo se o tome radi. Ja sam recimo bila mnogo srećna, mada je moja sreća kratko trajala, kad su najavili da će da bude Fruits Basket nova adaptacija ova anime, zato što su samim tim već pogurali ovaj novu Collector's Edition ili kako god da se zove. I onda sam bila uzmano taman, mislim, ja sam htjela prve one da skupim, ali prve koštaju sad trenutno, ne želite ni da znate, bukvalno za 20 knjiga koliko koštaju, ali ova nova rekao, ajde, ok, da skupim nju i onda cijele prošle godine, pošto je ova pošast vladala i sve ostalo, baš nešto nisam bila u mogućnosti nikakvoj. I onda nisam i sad već fale neki delovi i toliko sam ljuta. Ako ne budu radili ponovan print i opet ne bude mogla skupim Fruits Basket, mnogo ću biti tužna. Trebalo bi da hoće, ja kako se sećam, to je Kodansha izdavač. Ja mislim da jeste. Oni su prilično, prate i prilično su korektni vezano za sve te serije, a Fruits Basket je jedan od najpopularnijih šođeva, tako da ja mislim da tu neće biti problem.
za Fruits Basket. Ono. Ja se iskreno nadam da neće. Meni je to recimo prva manga koju sam pročitala od početka do kraja. Tako da baš ima onako nekako specijalno mjesto u mom srcu. Da, i meni je mnogo drago. To je jedan onih shoujo koji ja isto volim i to se sjećam uvijek kad sam gledala prvu onu verziju anime, mnogo godina ranije. Uvijek se sjećam one epizode sa morskim konjićem koje mi je ono, kad to mi je jedno najdražih epizoda. To je toliko onako... Mislim, prosto taj shoujo je onako, i ta glavna likuša je potpuno drugačija od svih glavnih likuša u shoujoima, onako prosječnim. Prosto mi je bilo sve osvežavajuće, mislim, i ti i momci oko nje i sve, mislim. Takav shoujo, nam treba više takvih shoujo, definitivno, mislim. Da, i onda dođemo do toga danas, na primjer, kako se zove, izlazi finalna na leto, ja mislim. Gdje se pojavljaju ljudi koji, mislim, bez ikakve uvrede ikome, ali oni su tek negdje tu u početku, razumeš li, praćenja anime generalno i onda oni kažu, ovo sam video već 100 puta kao, nemam pojma, kliše, ali Fruits Basket je onaj koji je prvi postavio i mislim, zato je meni je to fenomenalna priča, generalno i Toru kao lik mi je jedan od omiljenih ženskih likova. To je sad problem suprotni. Znaš, kad smo mi kretali, ti nisi imao ogromne neke preporuke. Uglavnom si nailazio slučajno na određene naslove, a sada je drugi problem. Sada su ljudi onako previše preporuka. I onda ti na kraju odlučiš da gledaš preporuke od onih ljudi koji su najglasniji. A najglasniji često nisu oni koji... Ovo sad opet će zvuči glupo kao da, mislim, zato što su My Hero i ostali glasni da to znači da te serije ne valjaju. To nije slučaj. Nego ću kažem, neki drugi naslovi koji su ili stariji pa ponovo dobiju adaptaciju ili neki onako niš naslovi iz niše, obscure, koji jesu pravi džemovi, što bi se rekao, pravi dragulji, oni nekako budu zapostavljeni zbog ogromnih fandoma i šta već. Što je onako tužno, jer ti na neki način samim tim što su svi oni tako glasni i što si ti tek ulaziš u to da slušaš druge ljude, naravno da ćeš da ih slušaš jer kao ima previše izbora, ti ćeš nekako propuštaš tu priliku što smo imali, da slučajno odeš na neki sajt i onda vidiš kao šta je ovo i onda klikneš dalje i nađeš na neku potpuno neki tamo levi naslov koji je super ili ovo, znači propušta se ta prilika da na slepo ulazite u neke priče. Što ja sad pokušavam sebe da vratim u fazon kao da želim, ako ulazim u priču, želim da uđem potpuno slepo u nju. Tako sam, na primjer, ušla u Promised Neverland, znači bukvalno kao, ok, rekli su mi, ovo je neki kao Death Note, ovo kao shonen, dobar shonen, kao, i onda su krenuli su da mi pričaju kao čemu se radi, ja sam rekla, ne, nemojte ništa mi govorite. Znači, nemojte ništa mi govorite, uzet ću ja da čitam, pa ako mi svidi, i bilo je mnogo dobra stvar što mi nisu ništa rekli vezano za taj naslov, zato što je meni bio šok, odmah na onaj prvi deo da se to dešava, kao ok, deca, ovo, neka misterija, ali nisam očekivala taj aspekt u celoj misteriji. I to me je zapravo privuklo dalje. Tako da ljudi onako treba ponekad da potpuno na slepo uđu u neke stvari ili da uđu samo zato što im se učini kao ovo možda je dobro, iako nisam ništa čula o tom naslovu. Ili nema dovoljno ljudi koji govori o tom naslovu. Jasno. I to je negdje, doduše, negdje moj neki cilj, da pričam o dosta naslova o kojima se ovdje ili ne priča uopšte, ili nikad nisam čula da je bilo ko pomenuo, ili su dosta, eto da kažem, malo gledani generalno. Ok, mislim, generalno imam ja i momente gdje pričala sam recimo o My Hero Akademiji, ali samo zato što bila sam u jednom trenutku ljuta i ja kad sam napravila taj video bilo je mnogo fanova koji su slali smrtne pretnje autoru i ostalo. Da, znam, gledala sam taj video, da. Prema tome, zbog toga sam pre svega napravila video. Iskreno ako pričamo, ali generalno ja bih voljela da recimo moj fokus bude na dosta stvari koje nisu ovdje toliko gledane. Jer ovdje generalno se najviše priča o shonenima i to je činjenica. To nije sad nešto što je neka velika tajna. Pa bi bilo lepo da se malo priča i o ovim ostalim naslovima. Jer ima, kao što kažeš, dosta stvari na koje sam ja bukvalno tako u startu naletela na slijepo. Upala u priču i bila je priča fenomenalna. Ima opet i momenata gdje sam recimo gledala School Days,
Pogledala sam znači, onu kao promo sliku i bila sam u zonu, aha, pa ovo je neki slice of life, school, romance, super. Pustim ti ja lepo prvu epizodu, ništa meni nije bilo jasno, u drugoj epizodi se već svašta izdešavalo, treća je već bila eskalacija, druge, četvrta eskalacija, treća, ja sam bila u zonu, šta gledam ja, razumeš? I ja kao, pošto do tad nisam ništa nisam dropovala, neću ni tebe dropovati, mada sam mnogo htela i trebalo je. I kad sam odgledala posljednju epizodu, mislim, ne znam jesi gledala, ali Bože dragi, ja mislim da nikad u životu nisam na nešto gluplje izgubila, znači 12 epizoda, znači vremena mog, razumeš, tako da, da. Mače se dve oštrice svakako. Pa da, ono, sećam se u tim nekim ranim danima kad sam hvatala te giguke i ostalo, uvek je bilo ono kao 3 epizode rule. Ono kao u fazonu, ako ti se ne sviđa u prve 3 epizode, kao onda ostavi. Što je, ja sam kao to pokušala i zapravo to kod mene nikad nije funkcionisalo, jer sam toliko puta nailazila na epizode koje su kao super, prva, druga, ovo ono krene i onda kraje bez veze, ili sam nailazila, na primjer, Chic je zanimljiva anime za mene, zato što prvih 3, 4, 5 epizoda su veoma spore. I ti ako nisi sad navikao na taj neku vrstu psihološkog horora ili šta već režije, tebi će možda to da smori. Ali Chic je jedna od tih serija koja je toliko onako eskalacija, onako, kao da si, bukvalno ono što kažu, ubacio si žabu u hladnu vodu i onda polako zagrevaš. I žaba ne primećuje da si je skuvao na kraju i pojao. Bukvalno je Chic je takva anime, ono kao shit hits the fan na kraju, ali toliko si onako hajpovan do kraja, znači ti bi realno dropovao verovatno na 3. epizodi, jer ono kao sporo, ništa se ne dešava ovo. Ali te 3, na primjer, epizode su zapravo bukvalno setting the plot, setting the characters, ono kao, i onda se svašta nešto događa kasnije. Tako da, to neko pravilo kao odgledaj prve 3 pa onda vidi, ili ono kao pročitaj prvih par chaptera pa vidi. Mislim, za neke stvari možeš odmah da provoriš, naravno, da li si ili nisi, ali za neke druge... Upravo, zato i kažem, ja sam se trudila stvarno, znači da baš ako nikako ne mogu da izdržim više da onda dropujem anime, razumeš? I to eto, mislim, ono kao mogu da... Jedan sam samo dropovala, nisam ni prvu epizodu odgledala, ali mi je bilo jasno šta sam pustila. Nisam videla ništa preko, ušla sam na slepo, zove se... Jao, i ne mogu da se setim, fazo nešto Kiss Note ili tako nešto. Mislim se ne zove tako, ali poenta je u Kiss Note-u. Mislim, nije nikakav spoiler, ovo se sve dešava u prvih 3 minuta epizode kad sam ja ugasila i dropovala. Ja, jer to ono što si spomenula što je kao Death Note parodija, ovo ono nešto, da. Jeste, da. Znači, u videu nekom, da. Imaš kao Kiss Note i oni kao ako se poljube, ako se ne poljube, ona će da umre. Ja sam bila u zonu... Ne, znači ne, hvala, lepo, razumeš. To tipa Elfen Light, što je ono Light koji je ono mnogima mnogo voljan anime, recimo. Ja nisam mogla da preživim onu scenu sa Štenetom. Sve sam ostalo preživala, kad je došla ta scena sa Štenetom, ja nisam mogla. Sačekala sam da se razreši cijela ta priča, da ona sredi te što su sredili Štene, toliko ću reći, i tu sam ono bila u fazonu neka hvala. Znači, samo da kažem, ti ako ikada odlučiš da gledaš JoJo, tebi će jako biti teško sa psima u JoJo seriji. Joj, nemoj to da mi pričaš. Ali da, Elfen Lied je isto jedna od anime koja, ono kao, mislim, to je bilo i ranije, ono kao, ako i naiđeš na nekog, on će ti kaže Elfen Lied, When They Cry, ne znam, čak i ono sa glupom, onom Yandere sa ružičastom kosom, ono je... Mirai Nikki, da. I te neke, ja sam sve to probala, to mene toliko onako... bezvezno, iskreno. Mislim, a to je ono kao, sve zavisi od ukusa i to je ono jedna stvar kao, nemojte ni odmah da se hvatate kao za neke izvikane klasike ovo ono. Mislim, ok, ja ću da vam kažem da je Cowboy Bebop klasik, ali to ne znači da vi sa 14 godina trebate gledati Cowboy Bebop. Ja ga nisam gledala sa 14, gledala sam ga sa 20 i nešto i čak mi tad nije bilo kao ovo je nešto najbolje ikada, kao što Amerikanci umeju da kažu, jer Amerikanci to kažu zato što je to jedan od prvih anime i oni koji su gledali to, oni misle da je to elitistički šta već je ono kao Bebop, znaš. Ali i taj Cowboy Bebop ima dobre ideje i ako malo istražiš kad je nastajao, šta je inspiracija, ovo ono,
dobra je stvar, ali nije ono kao, to treba pogledaš u nekom momentu, ako te zanima, malo više dublje dolaziš u animu, u mangu, ovo ono. Znači, ne treba ti sebe sada da mučiš s nekim naslovima. Mislim, to je isto bilo kao kad su mi ljudi rekli kao, ti voliš kao BBB, pa ja sam rekla da. Onda sam mi rekla kao, pogledaj Samurai Champloo je ono najbolji ikada, još je bolje ovo ikada. Ja sam se toliko smorila za taj anime, znači, toliko mi je bilo dosadno, što opet, znači, neko obožava, nekome je to omiljena anime. Meni je toliko bilo dosadno. A ja sam neko ko obožava samurajima, ugledam samuraja u svakom obliku, mislim. Tako da, meni se recimo, znači on svidao baš. Pa to ti kažem, da. Osim kraj mi je bio bez veze, ali generalno cijela priča mi je bila skroz super zanimljiva. Ali to je upravo ono o čemu pričamo. Mislim, bez veze je pričati nekome kome recimo, ne znam, neko je došao, sad počeo je da gleda i odgledao je My Hero Academiju, odgledao je Naruto recimo, ne znam, odgledao je te neke stvari za koje se čuje, razumeš, i onda kao traži neki naslov i onda mu ljudi kažu, ne znam, pogledaj Serial Experiments Lane ili pogledaj fazon, ne znam, Technolize ili pogledaj nešto, mislim... To je kao, potpuno nešto drugo, nekam ne. Bukvalno, razumeš? Znači, ja gledam svaki put kada, recimo, me neko pita šta da pogledam, treba mi nešto da pogledam, ja uvijek budem u fazonu, a zašto si raspoložen da gledaš, razumeš? Mislim, kažem opet, to je malo je nezgodno davati preporuke bilo kome, jer kako se zove, stvarno znaju dosta da se razlikuju ukuse. Evo sad u ovom razgovoru već smo došli do, ne znam, 2-3 naslova gdje se apsolutno ne slažemo, razumeš? Da. I u tome se radi. Mislim, to je ono kao, ok, to kada daš preporuku, kao, ok, šta si gledao, šta ti se dopalo, sad, da li želiš da eksperimentišeš i koliko želiš da eksperimentišeš? I onda mu kažeš, ok, ovo je slično, ali brate, ide i googlaj. Ja sam to radila. Znači, to sam, između ostalo, kad sam pričala o shonen žanrovima, spomenula sam razne naslove koji su slični iz ovog radila, dala sam svoje preporuke, ali sam rekla u fazonu kao, googlajte ljudi, naći ćete nešto što vam ja nisam ni rekla, što će vam možda biti najbolje, ovo vam sve možda zvuči dosadno. Znači, googlajte, naći ćete, ima toliko naslova. Znači, ono, i tako da preporuke je jako teško davati i mislim da ljudi zapravo treba da sami sebi daju preporuke tako što će da odu negde i da vide šta im se dopada. I onda probaju i kao, ok, ovde sam se zeznuo, ovde sam ubao jackpot. Bukvalno. Mislim, na kraju dana ja generalno kad razmislim, ja gledam anime po raspoloženju. Bukvalno. Znači, ako sam raspoložena za neku, ne znam, battle shonen akciju, onda sednem, nađem nešto što je u tom fazonu. Ako sam raspoložena za neki onako chill slice of life, onda nađem neku takvu priču. Jednostavno, stvarno, i do raspoloženja može da bude. Ja sam recimo imala dosta anime koji su mi bili skroz onako, a koji bi mi se recimo možda svideli više da sam bila raspoložena da ih gledam, nego sam ih gledala onako, eto, počela sam već da te gledam, pa to odgledam. Tako da sve to treba da se negde uzme u obzir i onda stvarno ljudi nekad... imam utisak kao da ne shvataju koliko je nezahvalno u jednu ruku davati preporuke ljudima. Mislim, opet kažem, najnormalnija stvar, 15 puta smo pomenule do sada, ali stvarno svako ima svoje ukuse i neka viđenja na određene naslove bilo kakvog žanra, bilo koje priče, ne samo anime i manga.